humani ljudi su pokrenuli akciju, ja sam tačno dobio poruku mailom, obratilo mi se lice da pomogu neka škola ako su mi mogućnosti. Odmah sam reagovao, podno saradnike i sve radnike škole. Svi, interesantno je, mi smo i stalno imamo te neke humane akcije, pomoći ljudima, deci, organizacijama, ali nekako sad je bilo spontano i jako brzo, skoro svi su se odazvali, akcija je još uvijek u toku, svi su hteli da pomognu, trenutno smo sakupili 145.270 dinara koje su uplaćene odmah na račun koji nam je dostavljen. Ne znam još koliko će se novca prikupiti. Šta me raduje? Raduje me kao čoveka da ima puno humanosti među ljudima koja se u ovakvim situacijama vidi. Velika nam je želja svima nama da te humane akcije budu na opšte zadovoljstvo i da budu uspešne, kako sprovedene, tako i da budu realizovane u onom krajnjem cilju, da osobi koja bude namenjena da baš uspe u svojoj nameri, konkretno sada Mili Panić, uspešno ozdravljenje, to bi bilo za sve nas najveća uteha ili zahvalnost ili satisfakcija, tako da nećemo prestati sigurno da podržavamo te humane akcije i voleo bi da što više ljudi odazivaju.